Dobar dan, deco. Dobar dan, sestre. I radimo u domu zdravlja. I radimo u jednoj službi koja se zove patronažna. I mi se bavimo zdravljem i zdravim životnim stilovima, a isto tako se trudimo da ukažemo koji su to faktori rizika koji će nepovoljno da utiču na naše zdravlje. Tako da je danas tema o kojoj ćemo govoriti zdravlje. A zdravlje je najveće bogatstvo koje svaki čovjek ima. Verovatno smo svi čuli da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. Koja bi to bila? Da bude zdravi. Tako je. Jer zahvaljujući zdravlju mi sada imamo sposobnosti da radimo, da učimo, da se krećemo, da upoznajemo svijet oko sebe i svakog dana da naučite nešto novo, je li tako? Da. A koji su to preduslovi koji nam pomažu da budemo zdravi, da upoznajemo svijet, učimo, rastemo, razvijamo se i porastemo veliki? To su neke zdrave navike. Prva i osnovna jeste pravilna ishrana. Ujutru kad jedemo, taj obrok se zove dobrodošli. Onda imamo ružina i između imamo dve zdrave ružine. I sve te zdrave namirnice mi smo popakovali u jednu takozvanu piramidu ishrane. Jeste čuli za piramidu? Ne! Kako izgleda piramida? Znamo? Piramida je ono što su napravili u Egiptu. U Egiptu? Dobro. Znači, kao jedan trougao, samo malo, ajde, trouguljasti i onda ćemo da podijelimo tu našu piramidu. Evo, Sanja će da pokaže. I mi ćemo u našu ovu piramidu zdrave ishrane sada spakujemo sve te zdrave i važne namirnice za naš rast i razvoj. Temelj, odnosno osnovu naše ishrane ili ove naše piramide čine žitarice. Šta mi jedemo od žitarica daje nam energiju, a samim tim, zahvaljujući toj energiji, imamo snage da trčimo, rastemo, da se krećemo. Šta su to žitarice? Ko zna? Žitarica je ono što se pravi od žita. Tako je. Svi jedemo hleb. Uvodno imamo beli, crni hleb koji je zdraviji. Crni je zdraviji jer sadrži to cijelo zrno žitarice. Onda imamo testenine. Volimo li pirinač? Da! Pirinač mi je omiljeno jelo. Bravo. Bravo. Onda, znači, to su sve namirnice koje nam daju energiju i zahvaljujući toj energiji mi rastemo. Sljedeći red ove naše piramide čine... Šta ćemo da napišemo ovdje? Šta je to? Pirinač? Pirinač. Šta još volimo? Hleb. Hleb jedemo. Jedemo li testeninu? Da. Da li možda neko jede semenke kao musli? Da. Dobro. To su sve žitarice i one su temelj naše zdrave ishrane. Sljedeći red naše ove piramide bilo bi voće i povrće. Koje voće i povrće volimo? Ja! Dobro. To su sve zdrave namirnice koje sadrže vitamine i minerale. Zahvaljujući njima mi jačamo naš imunitet. A znamo da je od oktobra, decu, pa sve do maja vreme respiratornih infekcija. Pa često u ovom periodu deca i mi odrasli pijamo, kašljamo, tako, prehlađeni smo. E, zato treba da radimo, da pojačamo naš imunitet, a upravo voće i povrće ga potpomažu. Naročito je zdravo ono povrće koje je zelene boje. Tamno zelena boja je najbogatija vitaminima i mineralima. Koje bi to povrće tamno zelene boje jedete i volite? Povrće, deco. Tamno zelene boje povrće. Volimo li grašak? Da! Oraniju, kupus, španac, brokoli. Da! Odlično. I znači povrće kao kuvano jeste jako dobar izbor. Voće. Jedemo u svežem obliku. Prednost dajemo sezonskom voću. Sad je vrijeme jeseni. Šta je sazrelilo u našim baštama? Voća je jagoda i jabuka. Bravo. A što je jesen nama donijela? Koje plodove, deca? Orahe. Orahe, dobro. Bundevu. Jedemo li bundevu? Da! Bravo.
Jesmo spremili zimnice sa mamom? Da! Zime, kompote, prirodne sokove. Odlično. Koje su vaše omiljena pića koja vi pijete? Voda. Sok od paradajza, bravo, sokovi domaći. Nasuprot tome, šta je mama, a nije zdravo? Slatkiš. Ako govorimo deca o piću, gazirana, tako je, gazirana pića su jako štetna, sadrže deca puno šećera, to su koncentrovani šećeri, vode u karijes, vode u bojaznost. Umereno jedemo. Umereno je zdravo, umereno je dovoljno, tako je. Sljedeći red naše piramide čine mlijeko, meso i jaja. Ja volim mlijeko. Koliko vi, decu, popijete mlijeka dnevno? Jedno. Svaki dan. Svaki dan. Sa muslimo, sa ovsenim, bravo. Mlijeko sadrži, decu, kalcijum. Kalcijum je važan za naše kosti. Kalcijum se ugrađuje i zato su naše kosti snažne i jake, a kosti nam pomažu za pokret. A u pokretu ćemo tek reći koliko je važan za naše zdravlje. Ko ćemo da pipnemo? Naše kosti jesu tvrde, kako? Tvrde. Jake. Dobro. Da li onda pijemo bar dve šolje mlijeka dnevno? Da. Ja pijem jednu litru. Litru. Ja popijem se jednu flašu. Mlijeko je zdrava namirnica za vaš uzrast. Nasuprot tome imamo onaj rizik čokoladno mlijeko. Pijete li? Da. Kako je ono ukusa, deco? Čokoladno i malo mlijeka. Malo više čokolade, ali... Stoji mlijeko od vanile i jagod. I šta mislimo, koji zaključak da donesemo, a tiče se mlijeko, šta je najzdravije? Obično mlijeko, tako je. Meso jedemo li? Da. Zdravo je, sadrži izvor gvožđa, gvožđe je važno za našu krvnu sliku. Zdravije je ono koje je bareno, u odnosu na ono prženo i pokovano. Zdravija su crvena mesa, pileća. Čureće, jel tako? Iznutrice pileće su jako zdrave i važne za našu krvnu sliku. Ribu. Riba kao zdrava namirnica, izvor zdravih masti. Jedemo li je? Da! Preporuka je, deco, dva puta nedeljno. Da svako od nas pojede ribu. Mada to jeste malo, ovako da kažem, u našoj sredini teže, ali jeste preporuka za naše zdravlje. Jaje, jedemo li? Da! Preporuka je tri nedeljno, zato što je jaje bogato gvožđem. Gvožđe, opet kažem, važno za našu krvnu sliku i važno je da ga jedemo i unosimo u naš organizam. Na vrhu je ostalo najmanje mjesto ovoj našoj piramidi za slatkiše, za grickalice. Da li jedemo i volimo? Da! Da. Slatkiši, moramo da kažemo i da se složimo, nisu obrok. I šta je tu zamka? Ako kad dođete kući i umjesto glavnog obroka uzmete slatkiš, šta će se desiti? Nećemo imati glavni obrok. Tako je, bit ćete zasićeni, to su takozvane prazne kalorije. I onda to nije dobro, preskočimo glavni obrok koji je jako važan, unesemo šećere, a ti šećeri vode u šta? U bojaznost, vode u karijes na zubu, vode u zapravo u probleme. Evo, jedan od zdravih životnih stilova jeste pravilna ishrana, ali bez fizičke aktivnosti to nije zaokružena priča. Koliko smo mi danas fizički aktivni? Mnogo. Mi smo mnogo zato što smo igrali fudbal. Igrate fudbal? Ja ne, ja. Postoji izreka, deca, u zdravom telu, zdrav duh. Otkad postoji, čovjeku je dato da se snalazi svojim pokretom da bi opstao, preživeo kao vrsta. Nije bez razloga nam dato ruke, noge i kičmeni stup. Znači da trčimo, da se krećemo, savijamo, nasuprot, važno je da udobno sedimo. Sve nam je to važno. Ali šta je važnije? Pokret, aktivnost ili ovo da udobno sedimo? I fizička aktivnost. Najvažniji vid jeste šetnja i da boravimo na svežem vazduhu par
30 minuta svakog dana brz hod, ako ništa drugo kretanje napolju. A šta nam je zamka? Ona, kad smo, kad smo u zatvorenom prostoru i kad imamo ispred sebe šta? I neki ekran, kompjuter, telefon, igrice. I onda nema ni pokreta, nema ni boravka u prirodi i okrenuti smo ekranu, samim tim što sedimo, jeste, onda su tu neke gritkavice, to vodi u gojaznost, to opterećuje krvne sudove i dovodi, nažalost, do bolesti. Jer se kaže da je čovjek mlad onoliko koliko su mu mladi krvni sudovi. A krvne sudove ćemo držati zdravim, pravilnom ishranom, fizičkom aktivnošću. To su krvni sudovi. Krvni sudovi, to su deco arterije i vene koje dovode i odvode krv iz našeg srca, a samim tim i kiseonik i sve hranjive materije. Kad odemo u dom zdravlja da vide našu krvnu sliku i ono stete tamo bocnu prste, tako? Da. I pade nam krv, tu krv su doveli naši krvni sudovi i onda vide kako je zapravo naše zdravlje. Za zdravlje i zdrav način života važna nam je lična higijena. Čistoća je pola zdravlja, rekla je naša narodna poslovica. Pa šta je, šta bi to bilo? Šta nam je važno kada je reč o higijeni i našem zdravlju? Dobro, hoćemo sad da podijelimo ove pojmove, napravili smo jedan uvod da vidimo kako vi gledate na ove zdrave životne stilove i ove... Može li jedno pitanje, pošto čujem da trčite i da se bavite sportom, da li je lakše trčati kad jedete hamburger i pijete Coca-Colu? Ne. Da li se tada osjećate? Ajde, izvlačim. Svako izvuče po jedno. Da. Po jedno. Doći ću ja kod vas, sedi. Da mi sedi. Sedi, sedi. Da, sad ćemo. Ti će biti po jedno. Čekaj, svi ćete dobiti po jedno, stani. Ajde, izvlačimo. Dobite po jedno, dobit ćete. Da, ovo je moj. Nema veze, čekajte, samo ćemo da čujemo šta vi mislite o tome što ste dobili. Slobodno pročitajte vaše zeturice, razmislite i zajedno ćemo deca da prodiskutujemo i zajedno ćemo da učinimo. Skoncentriši se i da čujemo. Hoćemo da krenemo reč. Da. Šta si ti dobila? Ja sam dobila zdravo dijete. Zdravo dijete. Šta ti misliš šta je zdravo dijete? Jeste zdrave hrane. Dobro. I? Da li je zdravo dijete ono koje trči, koje vežba? Da. Da li je zdravo dijete ono koje boluje u krevetu? Ne. A da li vi imate drugare koji su često odsutni iz škole? Da. A što su oni odsutni? Što ne dolaze u školu? Što ne treniraju? Zato što su bolesni. A što su bolesni? Jesu neke teške bolesti ili su samo prehlađeni? Samo prehlađeni. Aha, moramo... Onda moramo da jačamo naš imunitet. Jeste. Tako je. Kako si ti, Katarina, šta si ti dobila? U zdravu telu, zdrav duh. Kako ti razumeš tu poslovicu našu? Šta ti kažeš i za zdravo telo i za zdrav duh? Kada nam stavi održavanje aktivnosti sada. Jel u zdravom tijelu zdrav duh? Kad smo fizički aktivni, kad smo snažni, imamo i mentalno zdravlje i imamo zdrav duh. Ljudi koji se ne kreću, koji ne trče, oni su mnogo nervozni, oni su bolesni, oni su depresivni, imaju loš san. Jeste čuli to? Isto tako, ako smo fizički aktivni, ako se bavimo sportom, naše tijelo će kako biti? Zdravo i lepo. I onda ćemo mi biti sigurniji u sebe i samopouzdaniji i onda je to jako važno u mladosti da budemo tako i lijepi i prihvaćeni i da imamo svoje prijatelje i svoje drugare. Kako se zoveš? Nikola. Nikola, šta piše kod tebe? Navika. Navika. Postoje zdrave i postoje loše navike. Ajde nam reci neku zdravu naviku koju ti neguješ od najranijeg djetinjstva. Jel pereš zube svaku jutro? Da. Jel to navika? Da. Jel doručkuješ zdravo? Da. Ajde sjeti se sad ti neke zdrave navike. Jel pereš ruke pre obroka? Da. Dobro.
A je ti navika da gledaš telefon pred spavanje? Ne. Svaka čast. A je možeš da nam kažeš ti jednu lošu naviku? A dobru? Da idem napoj, da se idem. Naravno, bravo. Bravo. Drugarica se zove? Kako se ti zoveš? Aleksandra. Aleksandra. Šta piše na tvojoj ceduljici? Obrazovanje. Da li je bitno obrazovanje za zdrav život? Da. Naravno. Zato što... Sad je drug pričao o navikama. Zahvaljujući obrazovanju, mi imamo informacije koje navike su zdrave, a koje nisu. Samim tim učimo da živimo zdravo. Kad je zdravo dete, zdrava je porodica, zdrava je znači i zajednica. I zbog toga je jako važno da učimo, da se obrazujemo i da budemo pametni, zdravi i lepi ljudi. Hoćemo li sad? Kako se ti zoveš? Veljko, šta po tebe piše? Sport. Da li je dobro baviti se sportom? A jesi ti baviš nekim sportom? Da. A koji? Karate. Bravo. Bravo. A znaš da nam nabrojiš pet sportova? Nekih sportova. Udbal, košarka, karate, odbojka. Djokovic. Atletika. Tenis. Jeste čuli za sportsko penjanje? Jeste vidjeli nekad ljude koji se penju po stenama veštački? Koliko oni snažno imaju mišiće, tu mora da bude i snažan duh. Znate? Jeste čuli za plivanje? Jeste da, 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 svaka čast, bravo. Kako se drugar zove? Maksimilija. A, šta to tebe piše? Pozitivne emocije. Šta su za tebe pozitivne emocije? Jel imaš ti pozitivne emocije, ali imaš negativne emocije? Prijatne emocije. Koje su ti? Kad se osjećaš lepo, šta ti tad osjećaš? A to je važno za naše zdravlje. Radost. Radost, tako. Kad si radost? Šta tebe čini radosnim? Mene čini radosnim igranje futbala. Igranje futbala, bravo. Jel škola čini radosnim? Ne baš. Malo, škola, tako je. A kaži mi kad, zameriš, kad se zameriš sa drugom, jel se pobiješ nekad sa nekim, kad se zameriš sa drugom, jesu to pozitivne emocije ili negativne? Jel ti to izaziva radost ili tugu? Pa, u meni to izaziva bes. Bes. I kako se borimo sa besom? Pa, ja ništa da radim, ja samo emocije su nama dozvoljene, ali ponašanje uvek mora deca biti pod našim kontrolom. Znači, dozvoljeno je da mi povremeno imamo osjećaj besa, ali nije dozvoljeno da se pobijemo ili da nekog povredimo. Znači, to moramo da negde kod sebe sankcionišemo i da biramo pozitivna ponašanja i da ne povredimo nikad druga ni rečju, ali delom. Možemo da naučimo da sve to što je tuga, što je bes, da kanališemo i da pretvorimo u ona lepa osjećanja. Znači da idemo da se istračimo, da izigramo fudbal, da nešto uradimo što je dobro za naš organizam, a da kanališemo taj bes. Šta kod tebe piše? Kako se zoveš? Alisa, šta kod tebe piše? A šta je za tebe higijena? Pa, higijena, kao pereš ruke, pereš zube. Znači, postoji lična higijena i higijena prostora. Drug nam sad priča o ličnoj higijeni, je li tako? A koliko je značajno kad sredimo svoju sobu, kad sredimo dvorište, kad sredimo stvari oko nas? Prostor, pravimo školsku učionicu, jer to je isto važno za naše zdravlje. Da. Ajmo preko puta drugarice da vidimo. Kako se zoveš? Natalja. Natalja, šta u tebe piše? Gojaznost. Aha, šta je za tebe gojaznost? Jel znaš šta o gojaznost? Znaš ko je gojazan, onaj ko je debel? A je to lepo ili je to korisno? I zdravo. Nije zdravo. Nije zdravo. Gojaznost uvodi u mnoge bolesti. Kad je čovek gojazan, on se teško kreće, loše je volje, loše spava, utiče i na kolinu ta njegova depresija i to sve što on nosi sa sobom loše. Hm? Ja, znaš neko ko je gojazan iz tvoje okoline? Ne.
zdravi. I svi su bitni. Kako se drugarica zove? Marija. Marija, šta kod tebe piše? Duvan. Aha, znaš li šta je duvan? Cigareta? Da, to je cigareta i to moja baba puši, ja kažem da ne puši, zato što može da dobije rupu ovdje i to kad želi nešto da kaže, mora da, da prekrije tu rupu. Aha, to su bolesti i grla, da. I duvan je jedan od faktora, veliki rizik. Moj deda puši, a ja mu govorim da ne. Da utječemo na svoju okolinu tako što ćemo dati dobar primjer i tako što ćemo pričati da to ne valja. Jel tako? Jer pored tog aktivnog pušenja, koga vi poznajete svoje porodice, postoji pasivno. Znači kad boravimo u zadimljenom prostoru, to je isto skoro kao i da pušimo i zato je važno da se izborimo da prostor u kome boravimo, naročito deca, bude bez duvanskog dima. Jer je to jedan od vodećih faktora rizika za mnoge, mnoge bolesti. Moja ulja, moja ulja glavna nekutnja ulja pila. Koje su zdrave navike. Jednu cigaru i pušila i zakućila. To mi je lepo. Kaže mi, kako se zoveš i šta? Sara, šta piše kod tebe? Higijena ruku. Higijena ruku. Šta je za tebe higijena ruku? Je li to navika dobra, loša? Dobra. Naravno. A šta radimo kad peremo ruke? Šta znači higijena ruku? Higijena ruku znači kada peremo ruke, kad se umivamo. Svaki put kad s polja ulazimo u zatvoren prostor, prvo ćemo deco da operemo ruke. Peremo pod mazom tople vode, čime sasa, a onda kako posušimo ruke. Kad još peremo ruke? Ispričaj nam. Kad peremo ruke? Pre i posle jela. Ja znam, a kad, ako smo pipali životinju, na primjer kad ja mazim svog psa Ramba, ja kad uđem u kuću moram da operem ruke. Tako je. Ili mog maska Frme, ako ga mazim ja moram da operem ruke. I plus, a gdje on leže, ja moram da usisam zbog, zato što mačka je bila. Tako je, to je ona higijena što smo pričali o opštoj i ličnoj higijeni. Gdje smo stigli kod drugara ovdje, da vidim, došli smo stigli. Kako se ti zoveš? Šta piše kod tebe? Šta piše kod tebe? Vršnjačko nasilje. Šta je vršnjačko nasilje za vas? Ja znaš šta da nam kažeš o vršnjačkom nasilju? Ili drugarica da malo pomogne, ja, onda bi je... Vršnjačko nasilje je kada neko u školi li te udara, na primjer, napada se i hoće da uvijek se kao gura, tuče. Je li ima to u vašoj školi, sredini? Dobro, odlično. I kako se mi borimo? Ne kažemo učitelju. Tako je. I onda učitelj će moći da pozove roditelje i onda će roditelji da gude i da kaže djeci da to ne. A jesmo li malo pre pričali kako da iskanališemo to, taj bes koji osjećam? Da. I da pretvorimo u ljubav, u dobre emocije. Da, tako što, ja to radim tako što, samo ovako, da su na njih onda 7 minuta i onda ljubav. Da li volite da slikate? Da, ja da! Da, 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 Marija. Izvoli, Marija. Meni piše kako reći ne. Kako reći ne? Šta misliš ti o tom? Pa, pričali smo o lošim navikama, lošim izazovima. Ne znam, ja mislim da... Ali ja se plašim da ne uvredim nekoga ako kažem ne. Aha. A da li mi ne vređamo tu ličnost, nego samo to što on zahtjeva od nas. I to je važno da naučimo. Ako nešto on hoće što mi ne možemo da li ispunimo ili što nas... što će nas da uvredi, uvredi onda mi možemo da kažemo ne. Tako je, hvala. A ja nisam zainteresovan. Ako vam neko ponudi, na primjer, cigaretu, kažite hvala, ali ja nisam zainteresovana, to meni ne treba. Hvala, ali ja imam svoje interesovanje. I time mi ne vređamo tu osobu. I nema potrebe da osjećamo grižu savest
jer ne vređamo ličnost, nego samo odbijamo to što ta ličnost od nas traži, a što zapravo nije deco dobro za nas. Eto. Šta dalje, drugarica, ima? Imunitet. Aha, pričali smo o imunitetu. Kako ti vidiš to? Šta gradi naš imunitet? Jel imaš ti dobar imunni sistem? Jel tvoj imunitet dobar? Jel ideš na stalnu školu ili si stalno bolestan? Stalno znači školu. Bravo, što znači da imaš dobar imunni odgovor. Imunitet hranimo, jačamo pravilnom ishranom. Boravkom na svežem vazduhu. Sa dosta voća, sa dosta povrća. Sa dobrim emocijama. Sa dobrim emocijama, sa dovoljno deco sna. Kad ležemo na vreme i budimo se na vreme. Kad negujemo lepe emocije. Sve to utiče da naš imunitet bude jak i da se mi ne razboljevamo lako. Ajmo dalje, do koga smo stigli? Mislim da mogu da... Čekaj, sad ćemo gledati večer. Ja, ovdje, izvini, aj, kako se zoveš? Bogdane. Bogdane, šta kod tebe piše? Zdravlje. Zdravlje. Šta ti imaš da kažeš na tu temu? Kada se zdravo hranimo, peremo ruke. Kada se dobro osjećamo. Kada se zadovoljni s ovim, tako? Da. Zdrav čovjek ima hiljadu želja, tako, bolestan? Samo ne. I zdravlje je najveće. Bogatstvo. To nikad ne smemo da zaboravimo. Gde ste stigli? Kako se zove? Marija. Kako? Marija, šta piše kod tebe? Osim. Osim. Je lepo vidjeti čoveka koji se smeje ili ne? Jel ti voliš da vidiš neko koja je nasmejan ili neko koja je tmuran? Ne, neko koja je nasmejan, neko koja je tužan. Naravno. Jel ti više voliš kad si ti nasmejana i kad si pozitivna? Da, volim kad sam ja nasmejana i okolina mi. Kada nekom poklonimo osme. Jel nas košta to nešto? Ne. A je lepo kad poklonimo? Da, to je lepo. Tako da treba da se trudimo da poklanjamo svoj osmijeh svima, tako, svoje porodice, svojim prijateljima, ali nepoznatom koga su sretnjeno. Pa svako voli da vidi osmijeh i nasmijano te. Ajmo, kako se zove drugarica? Nikolina. Šta piše kod tebe? Prijateljstvo. Šta je za tebe prijateljstvo? Pa kad imam drugaricu, Ja voliš da si igraš? Da. A da li je za tebe prijatelj neko ko će sutra da ti ponudi cigaretu, drogu? Da, drogu. To ćemo sljedeći put da pričamo o tome, jel možemo? Droga je isto nešto što je mnogo štetnije od duvanskog dima i od alkohola. Droga je kad se drogiraš. Da. Čuli ste za to da postoji? A pa ćemo sljedeći put biti ovdje. Uskoro ćemo vam doći, čim budete htjeli da se družimo ponovno. Kako se zove drugarica koju smo preskočili ovdje? Lari. Lari, svoje. Ne Aha. Kod tebe piše? Odgovorno ponašanje. Šta nam možeš reći o tome? Šta je za tebe odgovorno ponašanje? Pa odgovorno ponašanje kad si dobar. Kada poštuješ ostale, kada nekom pomogneš... Najbitnije je da si odgovoran prema sebi, da poštuješ sebe, da stvaraš dobre navike, da ne podlešaš lošem uticaju okoline, jel tako? Da. To je odgovorno ponašanje prema sebi. Kad si odgovoran prema sebi, odgovoran si prema zajednici u kojoj živiš. Kako smo odgovorni prema školi, prema školskoj opremi, prema tako, svojim nastavnicima, svojim prijateljima. Jako je važno da negujemo lijepo ponašanje i odgovorno ponašanje. Da je alkohol. Da li je on dobar, koristan ili nije? Dobro. To je medicinski alkohol, jel tako? Bravo. Ne treba se pije i više. Se zloupotrebi. Kako čovjek kad zloupotrebi alkohol, kako se ponaša? Bude agresivan i onda bukvalno ne može da kontroliše sebe i svoje postupke, pa su češće saobraćeni prekršaji i problemi.
i nasilje i sve ostalo. Kako se drugar zove? Šta piše, Dušane? Drug. Druga. Šta misliš o tome kao faktoru rizika za zdravlje? To je nešto što je jako loše. Loše. I to je ono kad smo pričali, kad je drugarica rekla kako reći ne. Jako je važno da kažemo ne tako lošim stvarima. Jer je to nešto što čoveka bukvalno uvodi u bolest i u kraj, je li tako? Gasi život. Život je samo jedan, a droga je nula. Samim tim droga poništava naš život, gubimo ga. I važno je nikad ne probati. Jer najopasnije je to prvo probanje i zbog toga je važno da u vaše najranije uzrastu steknemo znanje koliko je to opasno i koliko zapravo gubimo život. A to sve može da doprinese samo prvo probanje, znači do fatalnog ishoda, do smrtnog ishoda. I tome je jako važno reći kako ne. Bravo. Jel imali smo sve? Ne, nismo. Hajde, izvinjavam se. Kaži se. Bolest je bolest. A bolest. Dobro. Šta je za tebe bolest? Sad kad smo sve čuli, ajde da nabrojimo pet stvari. Šta čini bolest? Pušenje, droge, gojaznost. Dobro. Fizička neaktivnost uvodi u bolest. I gojaznost. Bes, znači loše emocije nas uvode u bolest. Je li tako? Sve to nešto što treba da prepoznamo i da se borimo protiv toga, a da prihvatimo ove loše, dobre navike koje smo pominjali da bi gradili naše zdravlje. Važno je da lepo spavamo, da se lepo odmorimo, da budemo fizički aktivni, da ne budemo u zatvorenom prostoru, da budemo u prirodi, da utišemo sve važno. Bravo, ti si sve pamtio i sve si naučio, samo još to da primeniš, jel važi? Jer znanje nije dovoljno ako ga ne sprovedemo u ponašanje. Bravo. Sve ovo što smo naučili moramo i da se ponašamo u skladu sa tim. Jeste upamtili nešto? Hoćete li nešto da primenite? Da. Hoćete li malo više da širite ljubav, a malo manje da se bijete i da pričamo o tim stvarima? Da stvaramo dobre životne navike, da se lepo hranimo. Da prepoznamo rizike i da snagom svoje volje da im se odupremo. Može? Da. Kad nam neko nešto loše nudi, kažemo ne. Jer mi time ne odbijamo osobu, znači nema potrebe da se mi osjećamo loše što to odbijamo, nego samo to ponašanje njegovo i to što on traži od nas. Je li imate neko pitanje? Ne. Da. Izvolite. Pa, koja vi mislite da najzdravije voće što znate, zato što ja hoću da... Jabuka. Jel nam svima dosta? Ja najviše volim jabuka. Jabuka je simbol veća zdrava. Jabuka. Pirinač je žitarica, isto jako zdrava namirnica. Pirinač, volim i crne i bijele, ali više volim žitarice. Bravo, jeste mali pusti, bravo. I najzdravije je ono što mi proizvedemo. Sve ono što je u našem dvorištu, u našoj vašti, to je najzdravije. Ono što sezona donosi. Ali je dobro da čitam pripore. Jesma, sjajna. I svako je dobro da pročitavaš neku. Moja baka ima maline kupine. Jel jedemo te maline kupine iz naše bašte? Da. Super. Sve ono što proizvedemo, deco, je jako zdravo i ono što nam sezona nosi. Sad smo pričali kako je jesen donijela zlatne plodove. Sve je važno da ih pojedemo. I ono za zdravu maline kupine, ja imam za bakom i za mamom da ih. Lijepo je imati kućnog ljubimca jer ti mi ne uvijek lepe emocije.